Dobro drvo, puno ljubavi za jednog malog dječaka. Dečak je dolazio svakog dana i vredno sakupljao opalo lišće. Leo je krunu od lišća i zamišljao da je šumski kraj. Peo bi se u stablo dobrog drveta i ljuljao se na njegovim granama. Dobro drvo i dečak bi se ponekad igrali žurke i kada bi se umorio, dečak bi zaspao u senci drveta i dobro drvo bilo je srećno. Ali vrijeme je prolazi i dečak je odrastao. Dobro drvo često je ostalo samo, a onda jednog dana dečak ponovo dođe i dobro drvo mu reče: Hajde dečak, dođi i poigraj se. Najedi se mojih jabuka i odmori se u moje senci i budi srećan. Ali suviše sam veliki da bi se igrao sa tobom. Želim da kupim toliko stvari i da se zabavljam. Ali znaš, potreban mi je novac. Možeš li mi dati malo para? Žao mi je, ali para nema. Sve što imam jeste lišće i jabuke. Uberi moje jabuke i prodaj. Tako ćeš doći do para i biti srećan. I dečak ubra jabuke. I odnese ih sa sobom. I dobro drvo se opet osjeti srećno. Dugo vremena je prošlo i dečak nije navraćao. Dobro drvo je bilo tužno, a onda jednog dana dečak ponovo stiže i drvo radosno zašumori. Hajde dečak, popni se uz moje stablo i ljuljaj se na mojim granama. I uživaj. Nemam vremena za to, imam previše posla. Želim kuću u kojoj će mi biti toplo. Možeš li mi naći jednu kuću? Ni ja nemam kuću. Čitava šuma je moja kuća, ali je. Možeš poseći moje grane i od njih sebi sagraditi kuću. Tako ćeš biti srećan. I dečak poseče grane dobrog drveta i odnese ih do njih, sagradi sebi kuću. I dobro drvo se ponovo osjećao jako srećno. Još dosta vremena prođe, a i dečak nije navraćao. Kada se ponovo pojavio, dobro drvo je bio toliko srećno da jedva progovorio: Hajde dečače, dođi i poigraj se. Previše sam star i tužan da bi se igrao, ali želeo bih jedan čamac koji bi me odvezao daleko, daleko odavde. Možeš li mi naći jedan čamac? Pa poseci moje stablo i od njega sebi sagradi čamac. Tako ćeš moći da odgoriš daleko, daleko odavde i bit ćeš srećan. I tako dečak poseče stablo dobrog drveta, odnese ga sa sobom, napravi čamac i otlovi daleko, daleko odavde. I dobro drvo se osjeti srećnim, ali ne i presrećnim. Dosta vremena je prošlo i dečak se ponovo pojavi. Žao mi je dečače, ali ništa mi nije više ostalo. Znaš, ne rađam više jabuke. Zubi su mi se već odavno istrošili i ne mogu više da jedem jabuke. Nemam više ni grane na kojim bi se mogao ljuljati. Previše sam star za takve stvari, ljuljanje na granama. Žao mi je, ali voleo bih da ti mogu dati bilo šta, ali ništa mi nije više ostalo. Sada sam samo jedan stari panj. Žao mi je zaista.
mi ne treba, tek neko mirno meštašće gde mogu sesti i predahnuti. Znaš, jako sam umoran. U redu, stani, pan je pravo mesto da se na njemu sedi i odmara. Dođi, dečače, sedi i odmori se. I dečak postupi kako mu je rečeno i dobro drvo se osjeti beskrajno srećnim.